pazi sad. Uvek biraš stvari koje ti savršeno odgovaraju. Lakše je kada znaš da ne možeš da pogrešiš. Uz novi Telenor paket prenesi i dopuni. Uvek znaš na čemu si, jer svakog meseca dobijaš isti račun. Ako ti zatreba još kredita, možeš da se dopuniš, a sve što ne potrošiš prenesi u naredne mesece. Odaberi Samsung Star 2, Champ ili Monte Slider uz prenesi i dopuni.